Druga poslanica Timoteju, četvrta glava. Zaklinjem te pred Bogom i Hristom Isusom, koji će suditi živima i mrtvima, i njegovim dolaskom i njegovim carstvom. Propovedaj reč, prioni u vreme i nevreme, pokaraj, zapreti, opomeni sa svakom strpljivošću i poukom. Jer će doći vreme kada neće podnositi zdrave nauke, nego će shodno svojim prohtevima nakupiti sebi učitelje da im golicaju uši, pa će odvratiti uši od istine i okrenut će se pričama. A ti budi trezven u svemu, zlopati se, izvrši delo evangeliste, svrši potpuno svoju službu. Jer ja se već žrtvujem i vreme moje smrti je stiglo. Dobru sam borbu izborio, trku sam svršio, veru sam sačuvao. A sad mi je pripravljen venac pravednosti, koji će mi onaj dan dati, Gospod, pravedni sudija, ne samo meni, nego i svima koji su svu ljubav posvetili njegovom dolasku. Vesti i poruke. Potrudi se da dođeš meni brzo, jer me Dimas ostavi, zavolevši ovaj svet, i ode u Solun, Krisent je otišao u Galatiju, Tit u Dalmaciju. Samo je Luka kod mene. Marka uzmi i povedi sa sobom, jer mi je koristan za službu. Tihika sam poslao u Efes. Ogrtač, koji sam ostavio u Troadi, kod Karpa, donesi kad dođeš i knjige, a naročito one pergamente. Aleksandar Kovač pričinio mi je mnogo zla. Uzvratit će mu Gospod po delima njegovim. Njega se i ti pričuvaj, jer se vrlo protivio našim rečima. Prilikom prve moje odbrane niko nije bio sa mnom, nego me svi ostaviše, neka im se to ne uračuna. Ali Gospod beše uz mene i snaži me da se mojim posredstvom propoved izvrši i da je čuju svi narodi i izbavih se od đavolskih čeljusti. Gospod će me izbaviti od svakog zla, dela i spašće me za svoje nebesko carstvo. Njemu slava u vekove vekova. Amin. Završni pozdrav i blagoslov. Pozdravi Prisku i Akilu i Onizifirov dom. Erast je ostao u Korintu, a Trofima ostavi bolesna u Militu. Potrudi se da dođeš pre zime. Pozdravljajte Euvul i Pud i Lin i Klaudija i sva braća. Gospod Isus, neka je sa tvojim duhom. Blagodat neka je sa vama.